Šta znate o tom trenutku, pitam za svo troje, od tog trenutka kada je beba, ko je bio u kolima hitne pomoći, kad su je krenuli da je voze za Niš? U 6.50 su bili u Niš, tako nam je doktorka iz Niša dala papir da su u 6.50 beba stigla u Niš bez znakova života. Jer je to da je bila zdrava, beba samo je... Da, rekla je dole lično, meni doktorka je rekla da je beba najverovatnije bila 100% zdrava, da je njim propust. Dobro, ko je bio u kolima hitne pomoći, pretpostavljam da je bila ekipa koja je pratila... Bile, pedijatar... Vozač, pedijatar i još neka sestra. Dobro, oni su na ekranu mogli da vide, radi srce, ne radi srce, da li diše, ne diše. Tako je, trebali su i ranije ako su vidjeli neki problem. Mi ne filozofiramo o onom delu koji je lekarski usko, ali da. Beba im je u rukama bila. Ja, mislim tako da su pratili on to sve. I kad ste vi dobili informaciju? Mi smo čekali u bolnici da se vrati pedijatar, to je bilo negde oko... Niko nije... Kad ste vi otišli u bolnicu? Odmah smo čuli, znači u 6 sata odavde. Vi ste čuli da je beba... hitno prebačena za Niš. Tako je. I odmah smo otišli u bolnicu. I? Tamo smo zatekli ovog doktora Aleksandra i pitali ga šta je... Koji je porodio. Tako, koji je porodio. Koji nije znao da... Pitali ga šta je bilo. On jednostavno nije znao ništa da odgovori. Porodje je protekao kao dobro, ali beba nije dobro i počeo je da... muca i ništa nije znao da nam odgovori. Vi ste mi malo prepričali o tim trenucima, šta se desilo tad? Da, ja sam pozvala jutro, znači poslednjih negde oko 7 sati. Da? Doktor Aleksandar se javio i ja pitam kako je Zlatković Miljana, je se porodila. Kaže, jeste, s njom je dobro, ali s bebicom nije nešto u redu. Kažem, kakav je problem? Reci mi, šta je s bebicom? Ima li neku manu? Mi to ne znamo. Vidjet će sad, pedijatar je otišao s njime, ali kad se čekamo da se vrate iz Niš i onda da nam kažu šta je sa bebicom. Ja kažem, doktore, vi ste neki promašaj napravili, pošto smo čuli, znači, ona se toliko mučila i toliko, znači, jednostavno, hodnik se ceo, što kažu, tresao. I da je ona imala taj telefon, kod nju. Ona nas bi pozvala, mi bi svi pružili pomoć da ju izučemo, da ona ode privatno, da mi ostavimo dete živo, koje čekamo 9 meseci, koje je sve spremno, ko se gleda ove stvari sad. I on kaže, gospodine, ja ne znam šta da ti kažem. Kažite mi, doktore, rekao, to je vaš propust, idemo mi dalje, rekao. Mi idemo dalje i on meni ne spušta slušalicu, samo me sluša. Kaže, maman doktor od juče ujutro, ceo dan i cela noć, pa šta vi rekao, radite rekao, jer je ona u zatvor, pa ste joj uzeli telefon da ne možemo mi da nju čujemo. Zašto to radite? Mi smo hteli nju, znači da izvučemo da je ona imala telefon i da ni pozove, da je izvučemo, da je spasimo i nju i dobro, i ona je sad, vidim da se čujem da se one sveštuje, kako majka, i da spasimo i dete 4,5 kila.